Kempića, Ibrahim Goša, neka mi škako ovo su dan, da mi pa vam neće. Zato što da reći, ja išao čušu kod njen, da neće od ti. Da mi piš kao sam boj kod bio, a da ono svi zimte, svi čite, da je na ovo, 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 da je na ovo,